Dobar dan. Sad sam htjela da vam pokažem kako da obojim jedan lep crtež. Ovako izgleda. Prvo treba da obojimo ovu travu zelenom bojom. Malo je teže pošto je ovdje na ivici, ali opet ću se potruditi da bude lepo. Ovaj lik koji bi želeo da obojimo jeste zove se Alex, devojčica je iz jedne igrice Minecraft. Evo. Dobro, ovaj deo je najdosadniji, pa da ga malo brže završimo. Ovako. Dobro, malo da ubrzamo. Ovako ćemo. Ovako. Sad nam treba siva da bi obojili ove pantalone, kako da kažem. Ovako. Znači ove dve će biti sive i prosto se nadam da će ispasti lepo. Evo, završili smo prvi deo. Evo, sad idemo drugi, evo ga. Malo sam preskočio da ne bude mnogo dosadno. Sad nam treba brown boja. Malo sam opet preskočio zato što je dugo trajalo. Izvinite. Sad treba da dovršimo ovu majicu. Evo. Ovako. Malo je nezgodno, ali će ispasti lepo. Dobro, ne baš mnogo lepo, ali nema veze. Završili smo s ovim. Sad nam treba, tako mnogi zovu, kožna boja za ruke. Onda se možda ovdje neće vidjeti na snimku. Ali probat ću
da stavim da je vidite. Sada nam je na redu, ovo je ruka druga. Evo, završili smo sa drugom rukom. Ostala je još glava. Ona je isto kožne boje. Evo, gotovo. Samo treba crvena kao njen karmin za usta. To je malo teže, ali brzo završiš. Sada nam treba naranđasta za ovo oko njene glave. Prvo završimo ove ivice. Onda treba da okrenemo ovako i da lepo obojimo ovako. I to je to za nju. Evo kako ona ispala. Osim što sam jednu stvar zaboravio, a to je da brown bojom obojim ovu kocku. To je u toj igrici Minecraft. Time gradiš. Nije brown, imaš još dosta blokova. Samo što je ovo jedan od tih. Evo. Hvala što ste gledali. Ovo je brzo nekako prošlo. Molim vas, ako vam se sviđa, kliknite like. Hvala što ste gledali. Doviđenja.